izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Nedelje prošle su od kako je nestala dvogodišnja Danka Ilić iz Bora, a pet dana od kako smo dobili potvrdu da je ubijena. Bezazlena šetnja pretvorila se najpre u saobraćajnu nesreću, a potom i u teško ubistvo. O tome šta su ubice rekli na saslušanju, šta je u glavama ljudi koji su spremni da ubiju dvogodišnje dete i kakve su šanse da telo bude pronađeno, večeras sa razgovorom sa Bojanom Otović-Pjanović, majorkom policije, i sa Radmilom Vujić-Bojović, psihološkinjem. Dobroveče, hvala vam što govorite za Blic televiziju. Gospođo Otović, prvo ću vas da pitam. Evo, u subotu je određen pritvor Dejanu Dragijeviću i Srđanu Jankoviću, koji su osumnjičeni za ovaj zločin. Dragijević je priznao, Janković se brani ćutanjem. Imate li neke nove informacije od subote do danas? Pa još uvek je pretraga terena, to ste i videli i propratili su mediji u potrazi za telom nestale devojčice. Mi se nadamo ishodu jer u tom telu, kao što svi znamo i pominjamo nebrojen broj puta, ovih dana se krije prava istina. Iako su oni nakon saslušanja i u toku saslušanja i obavljenog neformalnog razgovora u policiji priznali i u potpunosti upisali način izvršenja krivičnog dela. Kao što ste već i rekli, oni su sprovedeni višem javnom tužiocu u Zaječaru i DD je apsolutno i u potpunosti opisao način izvršenja krivičnog dela, dok se JS branio ćutanjem. Ono što je specifično i što se desilo umeđu vremenu, bar od mog poslednjeg gostovanja na nekim drugim televizijama, da su uhapšeni brat i otac osumnjičenog DD i brat je usred posledica srčanog udara preminuo i naravno da je viši javni tužilac u Zaječaru naložio da se uradi obdukcija tela. Jesu te stvari dešavaju često? Pa ne. Jeste imali takvih nekih iskustava? Nismo zaista baš u toj meri, ne. Šta je rekao pre nego što je umro? On je saslušan, dao je... Ja ne bih sada iznosila detaljno i detaljisala izjave iz prostog razloga što je već istraga u toku i čim se nisu stekli uslovi da može i odbrana osumnjičenih, u ovom trenutku su oni još uvek u statusu osumnjičenih, izvršiti uvid u dokazni i dokazni materijal. Ne bih iznosila detalje svega toga, ali je suština čim je dat nalog od tužioca Višeg javnog tužilaštva u Zaječaru da se isti zadrže do 48 časova i on je u tom periodu dok je trajalo zadržavanje imao srčani udar i preminuo. Znači da postoji dovoljan osnov sumnje i podozrenja da je učestvovao i pomagao u navedenom događaju. On je šta više, to ste i propratili, i odvodio naše kolege i ekipe koje su učestvovali u pretrazi terena da pokazuje određene lokacije. I navodili su lokacije gde bi mogla se pronađe telo, ali se zada desilo ta izjava koju je dao u neformalnom razgovoru. Ostajemo bez jednog ključnog svedoka, ali mislim da je po pitanju materijalnih dokaza ipak dovoljno svega toga da bi moglo na kraju da cela ova priča i da imamo neku optužujuću presudu. Tako sam vas razumela, to se sad ne uzima u obzir ono što je rekao čovek koji je preminuo. Pa ne može, zato što ne može potvrdi svoju izjavu opet pred tužiocem i tako dalje. Ali naravno da je tu izjavu, kao što sam rekla, da je osumnjičeni DD apsolutno i u potpunosti opisao način izvršenja krivičnog dela i komu je pomogao kasnije da telo devojčice premesti s jednog mesta na drugo, tako da ne možemo, naravno, kada nemamo lice, on je preminuo, ali svakako se uzima u obzir izjava njegovog brata prvoosumnjičenog DD. Gospođo Vulić-Bojović, pre nego što vas pitam za ceo ovaj slučaj, za ove prethodne dve nedelje, sve što proživljavamo i sve što proživljava ta nesrećna porodica, hoću da vas pitam, je možda psihologija da objasni ovaj moment da neko optužen za tako ozbiljno krivično delo umre tokom saslušanja? Pa može da objasni, znate kako, to je stanje ekstremnog stresa, osim ako se ne radi o licu koje je apsolutno psihopatološke, odnosno struktura poremećaja ličnosti gde je lišen bilo kakvog osjećanja i za druge, a i za sebe. Ako se radi o nekome ko spada u domen relativno normalnih lica, ekstremni stres zaista može da dovede do fizioloških promena i do biohemijskih reakcija u telu koje onda rezultiraju jednim ovakvim ishodom.
Pre manje od godinu dana smo razgovarali u ovoj emisiji o slučaju Ribnikar i masovno ubistvo u selima oko Mladenovca i koliko je to u stvari sve zapravo strašno. Sad nam se dešava još jedan užasan zločin. Kako vi gledate na sve ono što smo poslednjih 30 dana, svi zajedno kao društvo pre svega preživjeli? Mislim, ovo je jedan stvarno jako težak, kompleksan, složen i tragičan slučaj. Mislim, pre svega radi se o izrazito malom detetu, detetu jako niskog kalendarskog uzrasta koje zapravo nema apsolutno nikakvu mogućnost samozaštite. I tim je ta priča, mislim, taj događaj nekako još strašniji. Svako ko je roditelj i onaj ko nije roditelj nužno saoseća. Isto tako je bilo i prošlog maja, nažalost, mislim, to su sve bili deca i mladi ljudi koji nisu imali nikakvu mogućnost da se od te situacije u kojoj su se našli odbrane. Mm-hmm. I nekako, naravno da je traumatizam visok i u jednom i u drugom slučaju. Činjenica da se to sve dešava u manje od godinu dana također igra ovaj jednu ulogu. I bojim se nekako da i kao pojedinci, i kao društvo, i kao zajednica smo posebno osetljivi na patnje dece i mladih osoba i uopšte vulnerabilnih osoba, a ovo je u tom smislu, koliko ja razumem, ekstrem. Ogromno interesovanje javnosti, to mi koji radimo u medijima jako dobro znamo. Kako objašnjavate tu zainteresovanost nekih običnih ljudi da sve u vezi sa ovim slučajem pročitaju? Pa delom, ono što sam malo pre rekla, mislim, sve što se tiče dece i njihove, da kažem, sudbine i patnje u ovom konkretnom slučaju je nešto što pobuđuje i prirodnu radoznalost i onu ne baš tako prirodnu radoznalost, znači da neku želju za nekim senzacionalizmom, za nekim informacijama koje bi mogle da budu ekskluzivne itd. itd. Mislim, različite su motivacije za radoznalost. Ja mislim da sve nas ovo interesuje, jer hoćemo da konačno saznamo šta se zapravo tom mučenom detetu desilo. Mm-hmm. Mislim, bilo je puno spekulacija, bilo je puno raznih scenarija koji su. Ja sam iskreno, lično bila potpuno zatečena ovim razvojem događaja kada se otkrilo da je zapravo tu bio najpre saobraćajni udes koji se pretvorio u ubistvo. Mislili smo nekim drugim stvarima. Ali dosta kontroverzije, u stvari puno kontroverzije. Ali mislim da je u prirodi ljudskoj ta radoznalost. Kod nas je to potkrepljeno, čini mi se, i podsticano jednim određenim načinom izveštavanja o ovakvim stvarima i ovakvim situacijama gde vi, hteli ne hteli, ne možete to da izbegnete. Prirodna ljudska reakcija kada nešto tako strašno vidite i čujete jeste da se zatvorite i povučete. Mm-hmm. Ali mi to više davno ne radimo jer smo stalno bombardovani vestima i nekim sadržajima koji kod nas pobuđuju dodatnu, pa možda i patološku radoznalost. Ovaj slučaj je dosta neobičan. Prvo smo se pitali da li dete tako malo koje je pre nekoliko meseci prohodalo može da odšeta tako daleko, pa su se različite teorije nizale, pa je onda uključen sistem Pronađi me, naš Amber Alert, pa se onda pojavio snimak iz Beča na kojem je devojčica koja veoma podseća na Danku, pa je utvrđeno da nije. Koliko je za policiju sve ovo bilo izazovno? Pa vi ste videli da je istraga, apsolutno i sam postupak, bio jako dinamičan. I od samog početka se istraga, kao i u svim sličnim situacijama, odvijala u više pravaca. Ono što je na samom početku bilo jako bitno po samoj prijavi majke, da je nestalo dete, istog trenutka po prijavi se, naravno, šalje pojačana kontrola i aktivira se pojačana kontrola svih graničnih prelaza i pre nego što se izvrši provera i pregled mesta događaja, samog mesta događaja. U ovoj situaciji je zaista bilo sve nekako specifično i specifično i nespecifično zato što imamo jedan prostor na koji majka dolazi posle dužeg vremenskog perioda. To je porodično domaćinstvo majke, devojčice, sa kog su oni odselili 2013. godine. I taj jako mali vremenski razmak, ako uzmemo u obzir da je majka dovela decu na plac, da je prvu fotografiju poslala ocu u 13.10, poslednju u 13.22, da je par minuta samo nakon toga krenula u potragu kada je zapazila dok je drugom detetu davala vodu da nema Danke, taj jako mali vremenski period je nešto što je nama bilo zaista čudno i specifično. I ono što je na samom startu bilo jako bitno i što se radi u ovakvim situacijama,
imate sumnju, znate da li je uopšte u pitanju i krivično delo. Mislim, to je jedan deo istrage koji se morao sprovoditi u tom pravcu. Upravo kažem, zbog mnogih nelogičnosti, mi kao pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova videli ste da smo jako suzdržani, da smo vodili računa šta ćemo izjaviti kada smo se prvi put pojavili u medijima. Apsolutno nismo hteli da licitiramo niti da iznosimo bilo kakve podatke. One podatke koji su se pojavljali u toku postupaka, istrage i prikupljanja dokaza i provera koje smo mi radili, sankcionisali smo policijske službenike koji su takve podatke odavali, da li medijima, da li bilo kom trećem licu. Taj moment kada je potvrđeno da je devojčica bila na mestu događaja i da je ta fotografija koja je sačinjena u realno vreme, u realnoj vremenskoj zoni, i kada smo dobili potvrdu da je dete bilo u vremenskom intervalu od 13.45 do 13.52 na relaciji puta pored kuće, naravno da smo imali mnogobrojne vizije i verzije događaja. Naravno da je bilo kao jedan od uslova za aktiviranje ove naše platforme Pronađi me, je da se radi uzrastu deteta ispod 7 godina. Ovdje imamo dete koje je imalo 22 meseca i zbog sumnje da se radi eventualno o krivičnom delu protiv pravno lišenje slobode, otmica ili trgovina ljudima. Istraga je išla, kao što sam rekla na početku, u više pravaca, bila jako dinamična, ali radio je stručan broj ljudi i svi su radili otprilike onako selektivno na određenim delovima i proveravali određene momente. Sumnja da se radi i o nesrećnom slučaju se pojavila nakon analize i prikupljenih dokaza, videozapisa sa bezbednosnih kamera u postupcima eliminacije vozila koja su ušla tog dana u naselje, vozila koja su izašla, tu se dovodio veliki broj lica. I upravo zahvaljujući tim snimcima su ubice otkrivene. Apsolutno, to je zaista skinuto mnogo snimaka sa svih prilaznih pravaca, snimaka iz grada, ulazni, prilazni, udaljenje, gde je mogla, ako bismo uzeli u obzir da je to put, tačnije ta ulica u naselju se završava sa tri puta od koji su, nemamo uključenje u neki glavni put, ali bi se morao videti izlazak. Znači, svi apsolutno snimci svih bezbednostnih kamera koji su u tom slučaju bili značajni su pribavljeni i analizom tih snimaka se nama pojavilo to vozilo Panda koje je po navodima majke takođe i viđeno i zapaženo u određenom trenutku. Ona žena zaista nije mogla da se seti, ali to se poklapa sa vremenom GPS uređaja koje je ugrađeno na vozilu javno-komunalnog preduzeća Vodovod gde su sumnjičeni i zaposleni. To je bilo nekde oko 13 časova i 50 minuta. Vozilo se zadržava tu neka 2,5 minuta. Nakon rekonstrukcije i obavljenog razgovora sa ženom koja stanuje u kući druga od parcele placa ili nazovimo kako god već gde je dete nestalo, uklapalo nam se sa vremenom kada je ta žena i očevici koji su prošli putničkim motornim vozilom zapazili dete i kao što sam rekla to je interval od 13.45 do 13.52. Kada smo radili analizu, 13.50, 2,5 minuta, pregledom snimka bezbednostnih kamera sa jedne od kuća gde se vidi prilazni put i analizom GPS uređaja na onom samom startu, ono što jeste bila činjenica da oni taj dan jesu imali intervenciju u Ozrenskoj ulici koja se nalazi par ulica bočno od te glavne ulice gde su se našli. U 13.35 se beleži po GPS-u njihov ulazak u ulicu Radomira Putnika i zaustavljanje u 13.50 ispred kapije, kao što sam rekla, nekih 2,5 minuta. Majka je u potrazi za devojčicom dok je napravila oko te porodične kuće, stare porodične kuće, obišla jedan krug da vidi da li je dete tu negde, jer kao što ste i sami rekli, to je parcela sa koje su ljudi iselili već 2013. godine. Dosta starog materijala, otpada, šuta, nepristupačno, prilično, zapušteno. Niko nije mogao očekivati da će devojčica jeste bila i hitra i brza, kako je majka govorila, prohodlala je s godinu dana, znači u maju prošle godine. Ali je prosto bilo nemoguće i nezamislivo da za tako mali i kratak vremenski period dete može savladati sve te prepreke koje su se nalazile ispred nje i doći apsolutno na ulicu. Majka je zapazila vozilo, oni su tu zastali da bi imali potrebe za toaletom i šta god već. Nakon toga se beleži njihovo okretanje u toj ulici i snimak bezbednostnih kamera sa ulice koja je nekih 10 metara od mesta gde se dogodila sama nesreća je zabeležila kretanje devojčice na toj ulici. Tim nekim uporednim analizama i poređenjem visine tela koje se kretalo, ne može se videti jasno da je to dete, da je to devojčica, ali sa visinom vozila koje ima
vozilo Panda. U tom trenutku smo imali informaciju da se radi o telu visine 75 do 90 cm. Devojčica je, tako je, po prijavi roditelja 85 cm. Ovo sve kaže moko, ali to je u suštini ta neka analiza. Oni su se okrenuli, kao što sam rekla, svojim vozilom, što je nama negde bila kao indikativna činjenica. Oni su neko rastojanje od 300 metara prelazili 3 minuta uz zaustavljanje, stajanje. Znate, to je jako mala početna brzina. Po njihovom GPS uređaju to je brzina koja je manja od 10 km na čas. I na nekih 20, 30 do 30 metara od mesta kada su se pokrenuli, znači od kapije porodične kuće, parcele sa koje je nestala devojčica, su imali kontakt sa telom devojčice. Nakon toga su devojčicu u besvesnom stanju stavili u zadnji deo vozila da bi, kako su i sami naveli, a da ne detaljišemo previše, kasnije istulišili života davljenjem. To je osumnjičeni opisao do detalja prilikom davanja i ponovljenog iskaza i saslušanja u tužilaštvu. Kada je otac sreo taj automobil? To se desilo u 13, tako, podsjetili ste me lepo, u 13:57 časova. Znači, kada se nastavlja njihovo kretanje, oni sreću vozilo oca koji je dolazio sa svojim kolegom po prijavi majke u 13:57 i oni apsolutno negiraju na pitanje da li ste videli usput neku devojčicu. Oni negiraju da su videli i nakon toga po njihovom GPS uređaju oni zaista imaju zadržavanje na toj staroj starobanjskoj deponiji. To je veštačka deponija. Starobanjski put, inače slabo posećen, slabo prohodan, ali je zadržavanje bilo nekih minuta 49 sekundi. Kako objašnjavate tu hladnokrvnost? Da oni, da otac ih zaustavi, da ih pita nešto i da oni, da on ni po čemu ne može da posumnja da je dete u tim kolima? Znate što, jako je teško iz pozicije psihologa objašnjavati ponašanje nekoga koga nikada niste videli i sa njim niste pričali. Svakako se radi o ljudima koji su, kako bih rekla, iz jedne greške, mislim greške, ušli u još goru, ne mogu da kažem grešku, jer je to namerni čin. O ljudima koji su razmišljali na neki, to mi kažemo, tunel način, ne videvši širu sliku. Mislim, o ljudima koji očigledno ne pokazuju ni zrno empatije kada dete, malo dete, od nepune dve godine, jeli, mislim, tretiraju kao objekat, da ne budem gruba u bilo kako i ekstremno u bilo kakvim izjavama. Teško je staviti se u tu glavu, teško je razumeti šta je bila motivacija. Ono što je moje mišljenje jeste da je jedina motivacija zapravo bila pokušaj izbjegavanja odgovornosti za bilo šta i naivno, pomalo naivno verovanje da će moći da se izvuku, eto tako da kaže, na narodski način. A kako, recimo, komentarišete, više nekih odraslih ljudi je videlo dete? Ja mislim da tri svedoka postoje, da su videli dete da se kreće tuda sam. Znate šta, ja sam to i rekla u nekoj emisiji, kada se nadovežem opet i govorili ste i na početku o tim tragičnim događajima koji su nam se dešavali početkom maja. Ja se stvarno iskreno nadam i ne znam da li ćemo nekada i mi da se osvestimo da negde imamo i razvijamo i da radimo na empatiji kada vaspitavamo našu decu i uopšte i mi da imamo negde saosećanje, osećanje. Znate, vidite, meni je to nepojmljivo. Ja sam rekla pre neko veče, ja zaista ne želim da izazivam grižu savesti kod bilo kog pojedinca. Meni da se desilo da sam videla devojčicu, da nisam odreagovala, ja ne bih, verujte mi, mogla mirno spavati. Ja se potpuno slažem. Znate kako, to je, ja razmišljam, kraj koji je zapravo vrlo slabo naseljen. Tu nema puno ljudi. Drugo je kad u Knez Mihajlovoj vidite dete koje je samo, vi možete osnovano da pretpostavite da su tu negde roditelji. Da, ali ćemo propratiti pogledom. Ali ćemo pogledati, obratiti pažnju. Ovo je kraj. Mislim, ovo je nešto što je apsolutno neočekivano. Da vi u sred bela dana vidite dete koje tek je prohodalo, mislim i malo je, koje samo šeta po nekom lokalnom putu. To je najmanju ruku bizarno. Činjenica da to ljudi nisu odreagovali je stvarno onako da se zapitamo u šta smo se pretvorili. Mislim, kako smo došli do toga? U šta smo se pretvorili? Ovo nije sada usamljen slučaj. Znači, tri osobe su isto odreagovale. Isto bez želje da nekoga krivimo. Nije stvar o tome. Ja pokušava čovjek da razume. Mislim, čovjek je čovjek i ljudsko biće zato što određenim fenomenima pokušava da da neki smisao. Ja mislim da mi živimo u jednom jako teškom istorijskom momentu i lokalno i globalno. Kada više uopšte osnovni kapacitet ljudskosti, a to je uspostavljanje konekcije, veze, povezanosti sa drugim ljudskim bićem,
to prestaje da bude prioritet. Samo gledaš sebe, samo gledaš šta je tebi, ne interesuje te ništa drugo, izvinjavam se. Usmeren si na sebe i to nisu moja posla. Gledam svoja posla, ćutim i čekam da prođe. Mislim da će nas to kao ljudski rod mnogo koštati, već nas košta. To nije prirodno stanje čovekovo. Prirodno stanje je čovekovo da bude u vezi, u povezanosti sa drugim ljudskim bićima. Makar to bio i neko koga ne poznajete. Da se nađe, da pripomogli, da pritrči. Ovo je dete koje ni po jednom osnovu ne bi trebalo da bude samo. Naravno da može da se desi. Mnogi su ljudi pričali o svojim iskustvima kad se deca za tren oka nekako izgube. To deca rade. Ali valjda zato postoji ta neka mreža ljudi koja može da kaže, ej, čekaj, stani, gde ti je mama, gde ti je tata, i tako dalje. Stvarno bi trebalo iz ovoga nešto ozbiljno da se nauči, nekako da ljudi shvate da nećemo daleko dogurati ako svako bude gledao samo svoje posle. Ovo se sve dešavalo u početku. Vi ste, ja mislim, izjavili da su već drugog dana Dragijević i Janković bili osumnjičeni. Onda je u vazduhu visilo pitanje kako je moguće da su bili osumnjičeni, a da su uspeli da presele telo sa lokacije na lokaciju. I onda smo tokom vikenda dobili i odgovor da oni zapravo to nisu uradili sami, nego uz pomoć brata i oca. Imali su pomoć. Jedan od njih se vratio, osumnjičeni DD, dva dana nakon događaja na divlju deponiju i premestio telo na drugu lokaciju. Ono što smo mi, što sam pominjala, mi smo 30. marta u službene prostorije doveli osumnjičene, nakon i prethodnog dana su dolazili, kažem vam, kada krene proces prikupljanja dokaza u svrhu eliminacije, provera, znate, tu dovede se veliki broj lica, veliki broj pretresa, pregleda, poligrafskih testiranja, snimci bezbednosnih kamera, onda čekate rezultate da biste nekim uporednim i unakrsnim analizama došli do nekog odgovora, da biste imali kompletnu priču koja bi imala neku dovoljnu indiciju da možemo da napravimo rekonstrukciju samog događaja. Tako se desilo i u ovom slučaju. Ono što je, mi smo mislili da ćemo zapravo i tog 30. marta imati realizaciju i da će se desiti ono na što smo svi sumnjali. Naravno da smo bili obazrivi, kao što ste videli, nismo iznosili nikakve podatke, nismo dozvolili da bilo ko ugrozi na bilo koji način, bilo koji segment našeg postupanja, ali nam se onda dešava snimak koji se pojavio, koji je naš državljanin koji živi, radi u Beču, dostavio. I znate, vi kada imate izjavu roditelja koji su onako bili odvojeni i nezavisno jedno od drugog potvrdili da je to njihovo dete, onda naravno ne možete zanemariti ovaj postupak i ovu proceduru. Vi morate sve to staviti pod kontrolu, da ne detaljišem sada previše, obezbediti da budu tu, propratiti njihova kretanja, ali je premeštanje tela bilo 28. znači dva dana pre toga. Ali ono što je najporaznije i ono što apsolutno govori o kakvim se sociopatama govori, bar ono minimalno što mogu i najblaže reći, on je na poziv svog direktora učestvovao u pretrazi terena za malom Dankom i ta hladnokrvnost pri iznošenju i opisu tih detalja je meni zaista nepojmljiva i to je ono zaista što treba da brine celo društvo i sve nas. Pritom to su osobe koje nemaju kriminogenu prošlost, oni nemaju ni prekršaje, žive naravno skromno. Da ne opisujem sada ja detalje. Rekli ste da nećete detalje saslušanja, rekli ste da su priznali, to je dovoljno. Zanima me to, da li su na samom saslušanju pokazali neko kajanje, emocije, nešto? Oni, verujte mi, opisuju događaj i da se svi mi više zgrozimo apsolutno nego sami oni prilikom opisivanja. Pogotovo tog čina kada su videli da je dete živo i kada su učinili to što mi je zaista teško. Roditelji gledaju i ne želim zaista da im produbljem ni traumu, niti izazivam dodatno bol, oni to opisuju kao nešto što je sasvim normalno. I to je, ako sam ja dobro razumela iz medija, uradio suvozač. Ne čovek koji je udario dete, nego čovek koji je bio u kolima na mesto suvozača. Tako je. Kako objašnjavate to, sad ovo je već peto pitanje koje počinjem, kako objašnjavate, ali zaista ovdje su potrebno mnogo objašnjenja. Kako objašnjavate da neko ko ima 50 godina, koja prolazi kroz sistem 50 godina, ko se školuje, obrazuje, zaposli, ima određeni radni staž, je sposoban za ovako nešto, a da niko za tih 50 godina ne vidi da je to jedna devijantna osoba sposobna da ubije dvogodišnje dete? Znate kako, ja opet kažem, teško je govoriti, a da vrlo je moguće da su to bili potpuno neupadljivi likovi na bilo koji način, ni po čemu se nisu isticali i da je njihova patologija
da kažem, eksplodirala na neki način, patologija ličnosti, eksplodirala na neki način u situaciji gde su se oni osetili ugroženo. Odnosno, gde su oni osetili da bi mogli da snose posledice svoga čina. To su, ne verujem, baš preterano obrazovani i učeni ljudi. Ne znam ih, ne mogu da kažem, možda preterujem. Ali je stvar u tome da je iz jedne situacije koju su učinili teške, naravno, saobraćajni udes je teška stvar. Oni su ušli u nešto što je nepojmljivo i nezamislivo. Samo zato da bi sebe sačuvali. Bez ikakvog saosećanja i empatije za to dete. Čak i da je to bio motiv, to je potpuno pogrešno. Da neko od 50 godina dete koje je živo ne odvede u neki zdravstveni centar najbliži, nego odluči da je... Ne, znate šta, kod saobraćajnih nezgoda, izvini, Rado, dešava se, nije neuobičajno da se desi saobraćajna nezgoda, pa da učesnik i taj koji je povredio i tako dalje, da se udalji s mesta događaja. Ali ovde sada ulazimo u nešto što je zaista jako ozbiljnije i to je neuporedivo. Mislim, ako govorimo i o kaznenoj politici, kazna za ovu vrstu krivičnog dela i za ovo drugo je nešto što nije uporedivo, apsolutno. Ovo je zaista nešto što je monstruozno. Ovo je zaista nešto što može... Tako je. Mislim, apsolutno namera, znači apsolutno namera, apsolutno svest da zaštite sebe, da prikriju dokaze i ono zlo koje su učinili, ali to čine, kao što je Radmila rekla, na još jedan monstruozniji način, razmišljajući o čemu. To nisu ljudi koji su, da kažem, možda ni prosečne inteligencije, ali opet ljudi koji su bili i tačno je neupadljivi, radili su, živeli su u nekim skromnim porodicama, možda nisu imali ni jednu životnu situaciju koja bi negde bila kao okidač i mogla dovesti do manifestacije, ali ovde imamo dva čoveka koja istovremeno čine tako nešto. Znate, to je sa izvršilaštvo. I meni je prosto nepojmljivo da se bar jedan od njih pojavio pa da je bio razuman pa da kaže ovom drugom da ne čini to. Pa sama činjenica da vi srećete oca koji vapi i pita, mislim, dovoljno vam je da pogledate izraz lica tog čoveka. Ja sam ga gledala, verujte mi da mi je još uvek pred očima cela porodica, pogotovo otac koji je, znate, kad vidite muškarca da plače, to vam nekako bude sasvim drugačije nego kada vidite ženu i da vi pored svega toga nastavite dalje. A da pritom imate mogućnost da pomognete. Ja sam sigurna koliko god su bili, kog god nivoa obrazovanja i kog god nivoa inteligencije da su morali imati svest da bi eventualno ukazivanje pomoći moglo da dete spase, da mu ukažu pomoć onoliko koliko je u njihovoj moći. Ali staviti sebe ispred života deteta je pre svega patološki, sebično i prosto nenormalno. Jasno. Kako vi objašnjate sad ovu drugu osobu koja ulazi u tako nešto, koja čak preuzima ubistvo na sebe, a to je, tako da kažem, možda bila i rešiva stvar? Zbunjena sam i ponovo na neki način ophrvana tom banalnošću tog zla koje se ovde pojavilo. Vi imate dvoje običnih ljudi. To nisu neki mastermind kriminalci, niti su ljudi koji su na bilo koji način mogli da ovako nešto planiraju. Ali oni u trenutku kad se od njih očekuje ljudsko ponašanje postaju neljudi, zveri. Mislim da ni zveri ovako nešto ne bi radile. Mislim da je ovo jedan ozbiljan primjer koji će se dosta ozbiljno proučavati, čini mi se, dokle sve može da dovede apsolutni izostanak empatije, moralnosti u nekom suštinskom smislu. Gde je taj moralni kodeks tog ljudskog bića? Mislim, kako mi još te možemo tako nešto i da zovemo ljudskim bićem koje je u stanju da uradi ovako nešto. I kada je život postao tako jeftin i bezvredan? O tome stvarno mislim puno i nekada se plašim tih misli, zato što ako život deteta, koje je apsolutno, da kažem, bespomoćno, na taj način malo vredi, kako li onda ti ljudi posmatraju druge objekte života, druge? To je baš uznemirajuće. I da li uopšte posmatraju, imaju svest u tome? Jasno. Kada govorimo o telu, tela nema. Kako je sada moguće da čovek prizna zločin, užasan zločin, a da ne želi da otkrije lokaciju? Ili još, što mi je nekako nelogičnije, da otkriju više lokacija, da vode policiju na različite lokacije, a da tela nema? Pa znate šta, tu postoji više razloga i mnogo okolnosti koje bi mogle i objasniti tako nešto. Prva je ono da prosto izbjegavaju jer su možda dobili informaciju. Mislim, ovo je sada ružno što ću reći, ali nas zakonik o krivičnom postupku obavezuje da takvu vrstu krivičnog dela da je obavezna odbrana.
mislim, našim kolegama je jako teško i to je nezgodno, znate, uopšte da budete neko ko će biti i zastupati neko koji učinio ovako nešto monstruozno. Može biti da su saznali, da su se raspitali umeđu vremenu šta nosi to telo. Mislim, to može biti jedan od odgovora. Može biti da oni zaista i ne znaju gde je telo, jer da su premeštali jedan dan, drugi dan, vidite, tu imamo i dva pomagača koja su učestvovala u svemu tome. Može biti da je zaista strah od svega toga. Oni to, verujem, nisu radili preko dana. I da zaista sada u ovom trenutku ne znaju, a može biti da su radili nešto što je još monstruoznije sa telom deteta, pa negde misle da je blaže ovo što su rekli i priznali da bi prikrili sve ovo ostalo što su učinili. To je rekao i načelnik UKP-a, gospodin Smolić, za to monstruozno nešto sa telom. A šta je to monstruoznije? Šta, kako? Ja ne bih zaista sada govorila da mi stvarno niko ne zameri. Prvo, kao majka, kao čovek, mi je jako teško da dodatno izazivam bol tih ljudi kojima je i ovo previše. Ja prosto kao žena, kao majka, možda ćete reći da nije profesionalno jer nosim uniformu i od mene se očekuje da bude možda i hladnokrvna i kažem tako nešto. Ja u ovom trenutku ne mogu prosto izgovoriti to što mislim da su mogli učiniti. Ja mislim da, ako dozvoljavate samo jednu rečenicu, ja mislim da nije ni dobro govoriti o tome. Sve vreme govorimo o strašnim stvarima koje su se dogodile prošlog maja, o ovom stvarno tragičnom i užasnom slučaju. Ići u sve te detalje, vraćam se na početak razgovora, radoznalost je razumljiva. Ljudi imaju potrebu da znaju. Ali mislim da to ima i svoje druge efekte, a to je da delu populacije koji negde ima u sebi taj agresivni impuls, samo hrani i na negativan način potkrepljuje tako nešto. Dakle, kada se izveštava, kada se govori o ovakvim stvarima, ja mislim da bi, mislim, zaista na nivou molbe bilo svima, i medijima, i ljudima, i profesionalcima i tako dalje, da se ne ide u detalje, jer to zaista mi ne znamo na kako tlo će to seme da padne. Ne samo zbog pijeteta prema žrtvi, ne samo zbog pijeteta prema porodici, naravno i zbog toga, ali pre svega zbog toga što mi ne znamo ko nas sve čuje, ko nas sve sluša. Poslušat ćemo savjet. Srđan Janković se brani ćutanjem. Je li to otežava sada situaciju? On je priznao u policiji, a onda u tužilaštvu je odlučio tako da se brani ćutanjem? Pa znate kako, to je kompleksan postupak koji će se voditi. Neće se sigurno bazirati postupak i sama istraga samo na osnovu njihovih kazivanja. Mi imamo tu još materijala o kojima ja zaista ne bih govorila, koji mogu poslužiti. Postoji nešto što se može veštačiti, naravno brzina vozila kojim su se kretali u trenutku kontakta i tako dalje, da li je brzina kretanja i sila i otpora po zakonima fizike mogla dovesti ili ne, da li imamo tragove, kakvi su izuzeti tragovi, šta nam govori sve to što je prikupljeno na samom mestu događaja u tom vozilu i tako dalje, ali o tom to je zaista nezahvalno sada govoriti, zato što je sama činjenica da još uvek advokati odbrane nemaju pravo da se, pošto je dokazni postupak u toku, nemaju pravo uvida u sam dokazni materijal, stvarno je nezahvalno govoriti, ali ja zaista želim da verujem da će nakon svih tih rekonstrukcija, naknadnih provera i tako dalje, zaista događaj imati pozitivnu osuđujuću presudu, da kažem dobru osuđujuću presudu, jer je za samo krivično delo zaprećena kazna minimalna 10 godina do kazna doživotnog zatvora, ali bih zaista volela zbog porodice da to dete nađe mir. To nam je negde u suštini sada, jer nam i to telo mnogo istine krije o samom načinu, činu. U prilog ne ide što prolazi dan za danom, ne ide nikom, mislim, prosto ni samo istrazi. Samo se nadamo da će ona da nađe svoj mir i da će prosto roditelji, možda na neki način, jako je teško i reći uopšte, naći svoj mir kada pronađu bar telo svog deteta. Mogu li da odgovaraju za teško ubistvo ovi ljudi ako telo ne bude pronađeno? Naravno da mogu. Naravno da mogu. Znači, postoji dovoljno dokaza i bez toga? Naravno da postoji dovoljno dokaza, ali, kažem, ne bih sada govorila o tim detaljima. Prosto tužilac je taj koji po ZKP-u kvalifikuje delo i sigurna sam da ne bi dao takvu zakonsku kvalifikaciju da nije imao dovoljno osnova. Naravno, krivično delo je sama kvalifikacija, je promenjiva kategorija, ali verujem na onom prvom momentu nakon prezentovanja od strane policijskih službenika šta to imamo od dokaznog materijala, ne bi sigurno kvalifikacija bila takva da nije imao dovoljno osnova da bi mogao eventualno staviti optužnicu, optužni predlog i da se prosto istraga sama okonča sa nekom osuđujućom presudom baš za to
krivično delo kako je kvalifikovano. Još jedna neobična stvar, možda i nije neobična, jeste da su članovi porodice koji su bili umešani u to davali izjave medijima tih dana kao da nikakve veze nemaju sa tim. Članovi porodice? Članovi porodice. Od ovih osumnjičenih. Ono što je uhapšen, da. Pa znate kako, ja to, i zakon sam negde predviđa olakšavajuće okolnosti, drugačije okolnosti osude i vođenja postupka kada pomaže brat bratu, otac, mislim, na stranu, što mi to svi osuđujemo i što je to monstruozno i što je to nezamislivo i tako dalje. Oni su verovatno sad u izboru života i nastavka života svog brata, sina, odlučili se na tako nešto. To je već bilo okončano. Sad, nezahvalno, izvinjavam se uopšte govoriti o tome, ali se prosto desilo i dokazi za to postoje da su učestvali u svemu tome. Jer vi možete da razumete to da neko želi da odbrani svog brata za jedan ovako užasan zločin? Znate kako, psihološki mehanizmi odbrane su jako složeni. Jedan od bazičnih mehanizama je otcepljivanje afekta. Vi na neki način u situaciji stresa ili nekog ekstremnog osjećanja, vi kao da otcepite deo afekta i ponašate se kao da ne osjećate to što osjećate. To je način kako se vaša psiha štiti od toga da ne dođe do sloma. Ja ne znam šta je ovim ljudima moglo biti u glavi. Ono što mi se čini jeste da je mnogo prostije i banalnije nego što mi možemo da interpretiramo i da zamislimo. Mislim da su oni mislili da mogu da, ako, ja ne verujem, znate, ono, kao malo dete do 5 godina, ako se pokrije preko glave i ne vidi vas, misli da ne vidite ni vi njega. I to je otprilike to. Ne mislim da je tu bio neki plan elaboriran ili neka želja. Prosto mislili su da mogu da se izvuku sa ovim ukoliko se ponašaju kao da se ništa nije desilo. Kako je neko mogao da učini ovako stravičan zločin, mislim, prosto negde je zaočekivati da će neko učiniti. Ovde mislim, pre svega na članove porodice, jutro sam imala jedan privatan razgovor, pa me zanima da li je prirodno da zaštitiš svog čak i u ovakvoj situaciji? Pa, ukoliko imaš razvijen moralni princip i ukoliko si moralno ljudsko biće, nije prirodno. Ja sam za vikend, potpuno nevezano za ovim, gledala kultni film Muzička kutija sa Jessicom Lang, kada ona, kada postaje kao advokat svesna da njen otac je zapravo ratni zločinac, ona njega prijavljuje. Jer, znate, jedno su, mislim, naravno da štitimo svoje bližnje, naravno da je prirodni poriv svakoga da štiti svoju porodicu i tako dalje, ali ovim ne štitimo. Ovim branimo zločin. A mislim da je to nešto što moralno ljudsko biće ne radi. Ispitivanja članova porodice roditelja trajala su dugo i to je bilo prilično iscrpljujuće. Čak su negde doveli do nekih pogrešnih zaključaka javnosti, tako da kažem. Prošle nedelje je ovde bio Igor Jurić koji je nama objasnio zašto je to važno. Možete vi da nam kažete zašto je važno da porodica učestvuje, zašto je važno da svakodnevno se ispituju otac, majka, baka, deka? Pa to je prosto prirodno. Istraga zahteva tako nešto. Oni su, ako govorimo o svim onim aspektima i mogućim fazama istrage i provera koje su tekle od samog početka, vi od porodice možete dobiti najviše informacija, ne samo od roditelja, nego i od najbližih srodnika, prijatelja, kumova, drugova, da biste prosto dobili neku informaciju kojom bi eventualno mogli eliminisati ili potvrditi sumnju na nešto što vi pretpostavljate da se moglo desiti. Jer, kažem, sam slučaj od samog početka bio jako specifičan, jako kratak vremenski period, nemoćno dete koje nema mehanizme samozaštite, se nalazi na takvom nekom mestu i dete nam nestaje. Nikada nisu, sigurna sam, u skorije vreme, bar ovako savremena tehnička sredstva upotrebljena, se nađu na jednom mestu, ako govorimo o pretrazi terena, detaljnoj pretrazi. I apsolutno je eliminaciji da se desio nesrećan slučaj. Mi smo morali obavljati razgovore sa njima. Mislite da je i nama bilo sve jedno? Mislite da je meni sada, kao nekom koji je i gledao majku i vodio razgovor sa njom, sve jedno što sam imala sumnju ili pak u nekoj, koliko god sam je verovala, morala iskazati sumnju u to što ona govori? Znate, to ljudski, govorimo sada nezavisno od profesionalnog aspekta. Meni kao čoveku, verujte mi, nije sve jedno. Zato što
prosto svi drugačije reagujemo na stres, svi imamo drugačiji manifest emocija prilikom radosti, tuga, radost. Svi smo različiti. Ali je to negde bila suština i to je zaista jako bitno. Pritom nam je majka tu na mestu s detetom. Pritom na samom startu situacija da nisu dolazili jako dugo, zapuštena kuća, prostor. 2013. godine niko ne živi, totalno bezuslovno za život, ni voda, ni struja. Znači, napušteno jedno gazdinstvo. Sve to negde bude jako sumnjivo. Mislim, sumnjivo u smislu da morate proveriti bukvalno najmanji detalj. Tu su provere zaista rađene, ako govorimo o svim kontaktima, pretresi su rađeni na nebrojen broj lokacija. Granični prelazi, svi strani državljani, kogod je prešao u tih par dana pre događaja, par dana posle, proveravalo se apsolutno gde su bili njihova kretanja u prethodnih, ne znam koliko, da li je imalo poklapanje, preklapanje, mogućnosti susreta sa porodicom, samo da bismo eliminisali sve to što se desilo. I sam taj snimak koji nam se desio i koji nam se pojavio je zaista zahtevao još jednu detaljnu istragu u tom smislu. I uključenje i policije drugih zemalja, zemalja iz okruženja, da bismo prosto poradili na eliminaciji svakog mogućeg podozrenja da se može dovesti sve to kao krivično delo. Pitala sam prošle nedelje Igora Jurića da mi objasni taj moment kada vašeg deteta nema, a vi morate da odgovarate na ta pitanja, svesni ste da tako pomažete. Koliko je to teško da u jednu ruku dokazujete da nemate veze s tim, a u drugu ruku da ne možete ni da budete u strahu ili da propatite onako kako ta situacija zahteva? Ja ne mogu ni da zamislim koliko je to teško. Ja mislim da je to najteža situacija u kojoj jedan roditelj može da se nađe. Zato što... Znate, ja nekako dok vas slušam i govorite o reakciji roditelja, o prepoznavanju devojčice, navodnom prepoznavanju devojčice na snimku, pa to iz njih govori želja da to ona bude. Jer ona je onda, ako je to ona, onda je ona tamo negde živa, znate. Ja, mislim, opet kažem, ne mogu ni da zamislim koliko je teško biti u koži tih roditelja, koliko je teško biti u koži, ako hoćete, te majke koja je fizički prisutna bila tu kad se nestanak deteta dogodio. Ja verujem da će to biti ljudi koji će do kraja svog života nositi ovaj teret i ovaj beleg i ovu traumu sa sobom. Da li na današnji dan u ovom trenutku verujete da će telo biti pronađeno? Želim da verujem. Kada se obustavlja istraga? Kada prestaju da se pretražuju tereni? Koji je to moment? Pa to najbolje može da kaže stručnjak, prosto kada imamo okolnosti, kada je besmisleno i da se telo pronađe, a ono na sebi ne može nositi. Jer svaki dan, kao što sam rekla na početku, potrage i što duže traje, sve manje informacija iz tela možemo dobiti. Zbog samog procesa koji je... Bile su kritike da su informacije curile tabloidima? Od koga? Policije ili... Pa nije, čuli smo to na konferenciji za novinare, ali je zanimljivo recimo da sve što smo čuli na konferenciji za novinare je bilo novost. Nije bilo po medijima do tada, tako da je ovaj... Pa vidite ovako, Ministarstvo unutrašnjih poslova, mi smo zaista tih dana bili jako obazrivi. Kao što sam rekla, nebrojen broj puta mi nismo mogli zabraniti vašim ekipama na terenu da rade svoj posao. Bili smo obazrivi u smislu da nismo davali povoda kada god smo radili, planirali, gledali smo kako i na koji način da dovedemo lice, da uradimo, da se prosto informacija koja je jako bitna u tom trenutku ne pojavi u medijima. Kada se pojavljuju informacije koje su u statusu, kako bih ja rekla, dezinformacije, mi nismo previše obraćali pažnju na to. Davali smo samo apele, smatrajući u tom trenutku po proceni našeg odeljenja za medije i komunikacije, da je moralno da damo apel novinarima da ne iznose neproverene činjenice i okolnosti, da će Ministarstvo unutrašnjih poslova onog trenutka, kada bude imalo dovoljno činjenica da iznese, obavestiti javnost o tome. Kao što smo naravno i upućivali apele svim medijima da ne pozivaju pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova da im omoguće, jer to je zaista jako mukotrpan rad, da nesmetano obavljaju svoj posao. I kada se desilo da imamo neku informaciju, kada je imalo razloga da se pojavimo, naravno da je naš ministar Gašić izašao i dao, znači sazvao konferenciju za novinare. E sad, ja sam to i rekla pre neki dan gostujući na televiziji, mislim Insider, već ne znam ni gde sam sve pričala, da je prosto operativnost nekih medija možda u tom trenutku bila veća ili ne. Kao što je bila operativnost u smislu ko će objaviti snimak devojčice iz Beča, nama je bilo primarno u tom trenutku da se snimak van našeg poseda ne prodre, tačnije ne dospe u javnost, dok mi
u konsultaciji sa stručnim timom ljudi i kliničkih psihologa, psihijatara, procenimo na osnovu onog što se vidi na snimku, da li je dobro po najbolji interes deteta da snimak dospe u javnost ili ne. Tačnije, kako će reagovati žene koje su viđene i zapažene na snimku u slučaju da vide da su identifikovane. Jasno. Na samom kraju ću vas još pitati, imate veliko iskustvo u svom poslu. Da li možete ovaj slučaj po brutalnosti, po svemu što smo videli, da uporedite sa nekim još u vašoj karijeri? Ovo je zaista, s obzirom kao što je Rada rekla, da govorimo o detetu koje ima 2 godine, da govorimo o zrelim ljudima koji imaju 50 godina. Negde nije zaočekivati, nije normalno, nije ni prirodno da neko sa tom razlikom i tim zrelim godinama nema potrebu da zaštiti nekog nemoćnog. I pogotovo da učini nakon toga nešto što je brutalno. Ja nemam reči da kažem niti kako bih okarakterisala i nazvala svirepo je malo, verujte mi, kako kaže zakonska kvalifikacija. Radmila, vas za kraj hoću da pitam. Evo ovde 45 minuta smo izdvojili za ovu temu. Kada sve ovo saslušate, kada vidite sve okolnosti, ima li nam spasa i kao društvo, a i kao čovečanstvo? Ja sam veliki optimista. Ja sam neko ko veruje u mogućnost promene. Ima ukoliko stanemo i shvatimo da put kojim smo se uputili nije dobar. Čovek mora da se vrati svojoj pravoj prirodi, svojoj ljudskoj prirodi, da počne da misli više o drugome i o zajednici nego što misli o sebi. To ne isključuje jedno drugo i da nekako razumemo da je ljudski život, u ovom slučaju dečji život, ali ljudski život generalno najveća vrednost. Hvala. Hvala i vama i gledajte nas ponovo za 7 dana.